Znate, tigar je dokaz da ne mora svaka privatizacija da bude pljačkaška i tigar je dokaz da ne mora državno većinsko vlasništvo da bude neefikasno i da bude pogrešno. Vi ste dokaz da su ljudi ti koji prave razliku. Više od imovinskog oblika. Vi ste dokazali da možete u ovom vremenu i sa ovakvim, sa svime što ste dobili u, nažalost, teško i zaista bolno vreme, da pokažete da ste u stanju da sopstvenim radom, sopstvenim znanjem, sopstvenom vrednoćom uspete da oporavite preduzeće. Država je bila tu da pomogne. I Ministarstvo privrede, i Ministarstvo finansija, i Ministarstvo rada. Bili smo zajedno, bili smo uz vas, ali nema tog ministarstva i nema tog ministra koji može da napravi uspešnu fabriku. Koji može da napravi fabriku u kojoj njeni ljudi su u stanju da se odreknu mnogo čega da bi nešto stvorili. Mi danas stojimo pred primjerom stvaranja. Mi danas stojimo pred primjerom nove fabrike koja će otvoriti vrata i na novim tržištima, koja će nam otvoriti vrata i na istoku, odakle smo imali posete i odakle već imamo razgovore sa vrlo zainteresovanim ljudima da rade sa Tigrom, ali i na zapadu. Ovo što danas radite je dokaz da ne mora vlasništvo da bude opredeljenje i da ne mora vlasništvo da bude presudno, već ljudi. Ja se zahvaljujem vama, zahvaljujem se ljudima na ovom danu i zahvaljujem vam se što dajete Srbiji primer kuda i kako treba da ide.